Znači, male prodavnice koje će biti uslužne, kao točionice. Kao što je naš bio Zdravljak. Ne znam da li se sećate Zdravljaka. Yes. To je pored spomenika, posle kod pravnog fakulteta dole, da Zdravljak dole bio, preko puta Agrobanke, kad smo bili studenti, 120 litara mleka i kajmake, mi smo to, taj jogurt sa kajmakom, kiflicama je. I kad on proda sve u 10, u 11, stavi za ključe vrata. Znači, mi, a svet ima, Češka ima male pivare, svet ima sve to. I to je Evropska unija, pazite. A mi, kandidati za Evropsku uniju, večiti, a nemamo uslove, nemamo ono što Evropska unija ima. Te inventivne male proizvođače, koje ne interesuju državu, ali bitno je da sve, da zdravlje nacije bude kvalitetnije. Ali mi smo takvi, navikli smo mi na takve propagande, odnosno medijske i svih aspekata medija, je li tako? I ne ume, ali ima ljudi, ima porodice divni koji rade svoje objekte, druže se, žive lepo i ne razmišljaju mnogo o nekim stvarima koje ne mogu menjati. Ako možemo menjati, dajmo. A ako već ne možemo, nemojmo gubiti mnogo vremena, budimo blic informisani i zaobiđimo te stvari koje su dosta negativne, a ne možemo ih menjati. Pokušajmo tako da se obrazujemo, vaspitavamo, privikavamo. Evo, profesore, sada, samo sekund. Evo sad jedno ključno pitanje. Da li se danas u potpunosti mogu očistiti ljudi od ovih pelcova i injekcija koji mnogi nazivaju genetski modifikovanim, koje su primili tokom histerije i koje, nažalost, sada i deca moraju da primaju, ako se ne varam, MMR, mRNA i tako dalje. Da li se mogu u potpunosti očistiti od Ja sam od jednom intervju rekao da to može, to, nažalost, mi nemamo institucije koje bi mogle da tako deluju. Razumete me? Da holistički pristup organizmu, možda mi možemo preko vena, jel tako, venskom infuzijom, odgovorićim ishranom, čišćenjem, ne zanemarujući medicinske, da kažem, tetre, parlantarnu ishranu i tako dalje, da rešavamo problem i to se da rešiti. Još nešto, neki od ovih pelcova, jel tako, su bili na minus 70. Koja bolnica imala minus 70 Celzijusa? A kako to na minus 70? Pa mora na minus 70 da se skladišti. Aha. Nikom to nije. Aha, aha. Razumete me? Mislim, tu ide, i zato ja kažem, jedna i druga strana plaše narod. Pazite, opasno grafen, u reke, u redu je, dajmo da imamo šta je grafen. A grafen sam dao seminarske radove pre 20 godina, ne zbog medicine, nego zbog tehnologije. Grafen oksid, grafenovo jedinjenje i tako dalje, ugljenik i transformacije. Ali mi nasedamo na i jedna i druga. Čekaj, i jedna i druga strana plaše narod u smislu... Pazite, ovaj ako daje to, ovaj kaže, pazite, pomreće svi. I damo, imamo i, da li su pomrli ljudi? Imamo. Imali smo slučaje i sa jednom i sa drugom i sledećom vakcinom da su ljudi umirali. Ali imali su pre toga narušen stanje organizma, nisu kapacitet, potencijal imunološki imali dobar da prevaziđu tu vakcinu ako su morali da primu zbog putovanja i tako dalje, poslova koje su bile uslovljeni. A kako je ova druga strana? Pa i druga strana kaže, pazite, obar, vi će pomre. Kako to da kažete nekom da će umreti od vakcine? Da, da, da. Ono mora strah da ima i onda, to je negativno. Da, da, da. Kako ja da vam kažem, nekad je bolje da ne kažete pacijentu dijagnozu ako nemate rešenja. To lekari znaju, mislim. I još nešto, veliki broj naših lekara je tako preminuo u vreme korone. Veliki broj. Dajmo, zato kažem, kad me pitate, da, dajmo da vidimo stanje organizma. I zato ja uvodim sat vremena razgovora. Molim vas. Kakva je sistem disanja, kakva je ishrana, kakva je stolica, kakva je koža, kakav je pritisak, čime se profesionalno bavite, kakav je menstrualni ciklus, da li ste rađali, koje su profesionalno oboljenja koje su bila pre toga u detinjstvu, da li su krajnici, žučna kesa i tako dalje, odstranjeni nisu. I onda se na osnovu toga, ranije lekar poslušao o pipar jetru da vidimo da li je tvrda, mekana jetra, da daje neki status organizma bez ovih dijagnostika. Mi sad na svakoj raskrsnici imamo laboratorije i kockanice, kako se zove? Menjačice i kockanice, ali tako? Laboratorije, to je glavni biznis. Jeste, jeste. Čekajte, mi moramo se pitati zašto je to tako, a nema uslova, nema nekog banjskog lečenja, imamo neke wellness centre, neke seoske turizme i to smo sve
pokušali da iskvarimo, razumete me? Dajmo, to može veoma lepo da se odradi i da se stanje nacije, zdravlje nacije, 660.000 ima dijabetičara. Je li tako? Možda i više sad u Srbiji. Ako je, to je 10%, 11% stanovništva. U čoveče. Šta je sa... Nisam znao za taj podatak. 660.000, to je ranije bilo, mislim, pratio sam to dosta, da se pratim, ja svetske anale, evo, non stop, radove svakodnevno, ali mi ne želimo da poboljšamo stanje nacije, još nešto, pazite, mi radimo ove kontrole, neke sanitarne kontrole, mi, nažalost, moramo naše insekticide, pesticide da proveravamo, ispada da su oni opasni. U hrani i tako dalje, voću, povrću. Nisam ja zagovornik protivu tih mera, trebaju da se koriste, karenca da prođe i da se vidi, da vidimo da li su, kao što sad svet, ja sam ranije manje o tome pričao, sad vidim da su dosta, glifosat ovaj je dosta pogan i on može da deluje ovo što ste vi naglasili na nivou gena, kada on deluje na biljku da raste, onda može da deluje, da stopira, pazite, da stopira i razgradnju glutena i razgradnju laktoze. Glifosat, a mi samo gluteni i bezglutenski, jer oni su najčešće idu, glifosat najčešće ide sa mesom i sa proizvodima, vegetarijalnim, biljnim proizvodima, bilo koje vrste koji su podložni zaprašivanju tom. Imamo ga i u žitaricama, tako imamo voću, povrću, svuda, ako ga koristimo kao, kaže, to poprskaj, tu nema trave, da, da, ali on će doći u vazduh, doći će indirektno u organizam. I mislim da o tome treba organizno-fosforna jedinjenja, sad, vi ste me nešto dotakli, masna jetra je od 1980. pominje se masna jetra, nealkoholna jetra. Pa mi pijemo sokove koji su sa šećerim, jer tako, navodno, ali ima i drugih stvari. Imamo organofosfalna jedinjenja, prisutna u nekim vrstama napitaka, fosfalne kiseline, u nekim vrstama insekticida, pesticida, i ako oni dođu toliko sa nekim vrstama ulja koje non stop koristimo da pržimo, a pa naša jadra možda radi, ona mora da zabušava. Mora da se desi promene. A mi se čudimo, a to nam je odvano, a ne, mi često puta zaobilazimo. I zato kažem, sistemski pristup obezbeđuje prvo, da osoba izgubi patološki strah. Patološki strah je opasan. Ne, to ne sme, to je opasno, to je smrt, to je kancer. Onda tu već mora psihologija da je tako prvo da bi socijalizacija ličnosti, a potom da idemo na fiziologiju, na fiziku, što bi se reklo, na ishranu, na preradu hrane, čišćenje i neki oblici drugih aktivnosti koji poboljšavaju status organizma.